Onda si se umuljao. Od mačke, pa uvijek mi. Stalno sam dlakav od mačaka. Radomire. Šta? Ja sam se već navikla na ovu buku i na ovo što nazva. Oni kad podignu ovde gore još jedan sprat, ceo ovaj pogled i onaj zalazak sunca koji imamo, ništa od toga neće biti. Kako neće? Pa kako će biti? Pa bit će okej. Kako god da bude, šta da radim? Prodat ćemo ovo i idemo dalje. Moram u ovaj deo koji se odronio dole da kupimo tuje i da napravimo nešto. Ja ne mogu da gledam time će biti vrednije, zgradurinu. I kupit ćemo veću, lepšu kuću na selu. Ma to ti, brate, kupuj mami svoju kuću na selu. Pa možda i kupim svoje mami. Pa kupi. Ja moram da vodim računa kako se preslačim, jer ovi nas ladno vide gore u spavaćoj sobi od nema. Podići će ovde još jedan sprat, znači k***a ćemo da vidimo. Oni meni ni ne čuju, mogu sad da im pričam šta hoćeš. Ma, ne čuju k***a. Vidi, žuju gore, na prozoru, pogledaj. Žuje, znači. Žuje moja, vidi kako ona gleda kroz prozor. Ona nadzire radove, znaš. Ona će biti vre. Zašto ti tako pozitivan? Pogledaj na što nam liči dvorište. Dvorište nam liči kao nesrećan slučaj. Šta treba se šlogiram, jebac, si normalno, pa šta da radi, vidi. Kao car wreck, jebac. Pa jebi ga, desu. A daj, ne zizaj, ovo je jezivo. Pa nije, popravit ćemo. Vidi ovo, majke. Materno, koliko posla ima je. Ano, Aco, komšija tamo. O, Aco! Gde si, coa? Ne smetaš nam ništa. Imamo najluđi komšiju na svetu. Prešli se lepo, to. Ej, si gledao ono Billy Teda, ono, kad nje dvojica nešto kaže, pa onda... Da, da, oni... A ko je radio muziku za Billy Ted? Vinger, čoč. Battle Stations! Da, da, oni su inače i MTV band koji je... Mislim da je to proglašen za Vinger, proglašen za MTV band. Da, oni... Gitarista je kompozitor i čovjek koji živi u 80-ima i dalje, ali potpuni car. Muzikolog, zna sve o bendovima iz 80-ih godina. Evo, sad te hvalim upravo. Hvalim te! Hvala. Dođi ti, Laki, vamo, da se čuje, komši. Kad će završen? Uči se mi. Pa bit će brzo gotovo. Uvodio sam više. I, hoćemo sutra da radimo. Ajde. Ono sve, kažem ti, gospod je otpeo. I sklonimo. I sad pustio beat, beat i nju. I napravio je poslednju pesmu za tap. Ali je sad. Hajdeš ga učitati i jebemiti. Što za jebao se, nema šta je. A, not responding, okej, sad ćeš da responduješ. Prvo mi pustim jednu melodiju koja se Goci ne dopada, ona ne zna, kao šta je forma, kod je bitno šta je forma, pesma je pesma. Melodija je do jaja. Komš radio melodiju, ja, foršpil, ja. Baš je ono klub. Moderno, a opet staromodno. Staromodno, staromodno nije loša reč. Staro, a moderno, kao. Šta znači, moda je samo nešto što se dešava u trenutku. Moda ne postoje, to je iluzija.
Moram da pustim ovu pesmu, znači meni je ovo tako ludilo od pesme. I izgleda je moj stari drugar Zahar u pravu kad kaže pevači, oni apsolutno nemaju pojma da odaberu dobru pesmu. Jedi govna, moraš da kažeš čujem te. Da... Šta kažeš? Kažem da jedeš govna. Ma sve je to okej. Okay. I ali nešto ona kaže da... Moramo da vidimo, možda, vidi, možda ćemo morati da menjamo redosled, kad koja melodija ide nešto, nešto moramo prevrnemo. Jer nije jasno šta je strofa, šta je refren, šta... Ne, pa to mi smo nabacali delove, naravno. To nije problem, tu me nešto napisao. Molim? Tu me nešto napisao. Ne, ne, još. Ne, ne, zato što nisam ni poslao, jer ona mora da verifikuje da li je okej melodija. Moramo s njom prvo da... Sam... Ajde, se, dođe na pola sata, samo da nijemo njemu... Pa sutra to, da. Navata ćemo. Da, da, navata ćemo na par minuta i ćao. Ajde, zovem te ja posta. Ćao. Se neko bavi glupostima, neko je priča ozbiljnim stvarima. Ovaj, pošto komšija je sad napravio neku novu melodiju koja je super, ali god se nešto ne dopada. I sad moramo da je ubedimo da je to u stvari do jaja, ono, jer ona treba da otpeva, šta ona ne mora da komponuje melodiju. A već smo završili skoro aranžman, napravili smo baš dobru pesmu. Zvuči onako nešto poput... Pa ne mogu da kažem, strano je, kao da je strana pesma, skroz je dobro, muzika je, nije kao ovo sadašnje, kao uvod, strofa, refren, forspil, neki bla bla, ne, ovo, ovo počinje sa refrenom, ovo možda i nije refren, ne, muzika je, nije šablon, muzika je. Slušajte pesmu, pesma iz duha. Mislim, se razumijemo, ovo je melodija, to se pravi, na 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 na, i onda neko napravi toga ovaj tekst. Moja banana, dolgo je na na. Evo, idemo ponovno. I uopšte ova moja napetost oko dvorišta mi se ne smanjuje. Uopšte ne znam šta da radim. Ne znam šta biste vi radili na mom mestu. Koje su opcije? Pa opcije su da dignem ruke da ne izađem uopšte u dvorište u toku ovog leta, a to će biti mnogo teško jer opet neće biti posla za nas. Znači, moram da nađem način da sredim dvorište. Da ponovo liči na dvorište. Sve ti jebem. Prvo ovde u ovaj deo moramo da naspemo zemlje. I to ne bilo kakve zemlje, nego mora se naspe humus ili ti crnica. Odavde smo izvadili onu groznu betonsku stazicu. Ovo stoji ovako. Ja stvarno pitam se, je li teško da se stavi ova bicikla da stoji lepo? Neverovatno. Ne može ovako da stoji, mora ovako da ne kisne. Naš omiljeni vid zabave je vožnja bicikla. Nemamo one motorizovane bicikle što vam sami dodaju brzinu uzbrdo. Dolgo, brate, skupo, nemam para, to je platio.
ali imamo ove obične pa ćeramo na konjsku, odnosno kobiljsku snagu. Je li ono i bajk? Nije ono i bajk. Sve o svemu, pravac Ada, kad imate vremena, volje, samo priroda, samo sport, samo zdrav život. Ajme, Radomir, da gasi ova sokočila i da vozimo, može? Ajde, kad kreneš ga ugasi. Da gasim? Kad da gasim moj? Ugasiš ga, kad malo odvoziš, da imam, kre, start. Pa vodi računa. A dobro, lepo sam i namestila, jebot. Nemoj da vičeš, jebote, ono, utičeš. Pa da, šta sad ti pokušavaš kao da ti bolje namestiš od mene? Što ne posažeš? Što ti ovo stoji ovo? Ovo posložiš. Ovo je moja bicikla. Boga mi sam na njoj prešla mnogo kilometara i mnogo sam je vozila. Umeđu vremenu kupili smo bolje bicikle i sa njima se vozimo, a ovo bi trebalo da bude Lerina bicikla. Kamera otišla, sad će da mi kažeš nešto i jedan spust sa košutnjaka. Idemo jedan lagani spust košutnjaka na Adu, krug oko Ade. Još uvek vraćam kondiciju posle gripa. Idemo, ajde. Sredimo ovu biciklu, Radomir. Što? Što je fali? Zato što ne možeš da je voziš. Rašo, izduvano je zadnje gume i iseći ćeš zadnju gumu. A dobro, neću, ajde. A dobro, ajde, nemoj, jebo. Dobro, okej, okay, evo. Ajde. Da vidi, stavi je, molim te, opet na kišu. Da kad neće, evo, ovde je taman na ovome, kak se zove, vidio? Dobro. Ovde na ovoj bicikli fali samo to što ima koliko, 21 brzinu, ja mislim. Samo da vidim. Tako nekako. 1, 2, 3, 4, 5, 6 puta 3, 18 brzina ima. 18 brzina ima ova bicikla. I nju sam, boga mi, izvozala onoliko. Evo ga malter, onaj što je prsnuo kad su radili ovo. Ovo je umiranje. Da mi kupiš i bajk. Ne znam da li ste probali da vozite bicikl uz košutnjak. Ali je jebeno teško. Jezivo je teško. Ovo je deonica koju moramo da šetamo. Hajde upalimo ovaj, a kasnije. Sad imamo novije bicikle, ali dalje se mučimo. I dalje moram uz brdo gore uz košutnjak da je guram. Ona misli da je bicikla. A nije običao si mi da ćeš mi kupiti e-bike. Mogu sam da kupim e-bike. Sebi motor, ono će e-bike, a ne motor. Znači, znaš kada će dobiti e-bike? Kad budemo para za motor, prvo ću motor kupim, pa tek onda možda e-bike. Yeah. Što se sereš, ti ćeš da mi kupiš sve što ja poželim? Pa ne para. Dobro, mogu... nemaš para, ali onda nećemo onda i vozimo bicikle samo. Doduše, ja sad ne mogu ni da vozim bicikle. Pa vozit ćeš ovaj danas, nema vesela. Inače ovako, ovde... Kada se raskloni ono tamo, verovatno po zmijarnik onaj, tu treba da stoji kućica za baštenska. I ja govorim već 3 godine od kako smo se ovde doselili. Evo vidiš, zgazio si na ove grablje. Već 3 godine govorim da tu treba da stoji kućica. Moj muž naravno odlaže, evo još jednom si zgazio. Kaže, sedevi netu i bosanac oko logorske vatre, znaš. I Old Shatterhand, da. Sede oko vatre i ustane prvi Old Shatterhand. I ovde čuješ tup! Vraća se masnica preko jednog oka. Svi ćute mudro. Ustane Vinetu, ode malo kao piški mu se. Čuješ tup! Vrati se, vidiš masnicu preko drugog oka. Sede oni još i svi ćute mudro, naravno. Sede oni još malo, ustane Boske i ode Mujo i čuješ tup, tup! Vrati se nazad, masnice na ova oka i tišina. U jednom trenutku Vinetu kaže, kako je beli čovek uspeo 2 puta da nagazi na grablje? E tako si ti sad 2 puta. A u stvari, ja sam navikla na ovu gospodu ovde. Inače, ne znam da li znate da nema građevinaca,
Žene bi odavno zaboravile da su dobre ribe, jer samo se građevinci okreću i čopa, opa, mala, ćao, gde si? Možda i po nekih kamionđija. A ovi šatro giga mega frajeri, oni glume ludilo. Prema tome, zato obožavam građevince. To su pravi muškarci. Građevinci i kamionđije. Koji haos ovde jebate. Njoj je do dvorišta, ono. Cijenu godine ne možeš da koristiš dvorište. Bolje pospremamo ovde gde sam trebao biti češće. Ajde, spreman dvorište, boli mi možda dvorište. Sada će biti još uvijek u haosu dok se ovo ne sredi. Završe svoje oni radove, pa onda mi tek možemo da rešimo dvorište. Do tada, da je izregulišen, da mi normalan pritisak. Što sam shvatio sada, poslednje vreme da mi se pritisak diže najviše od nekih bespotrebnih stvari. Ono. Vidi crkva baterija. Jebote, moram da nađem bateriju. Gde ću sad naći bateriju za to? Hladim tamo da li imam baterije. Kamionđiju kad vidiš, znaš da te čeka odmeravanje. Kakva god da si, da li imaš brkove, da li imaš mladež ovde. Najbolja si riba na svetu, je tako i građevinci. I onda ja ove razmišljam šta ću ja kad oni odu, a ja se preslačim sve kao ispred ovaj prozora i sve kao ne vide me kao šatro gistro. A ima i zgodnih. Eno, onaj u sivom je baš zgodan. I oni brutalno zarade. Žene sve hoće da imaju za frajere neke šatro menadžere, neke, kako se ono zove, HR, human relations, neke IT stručnjake. Pa ja bi radi imala ovako, vidi onog baćiko što nosi po ceo dan, brate, kad se vrati, on ne zna šta bi pre nego da se dohvati sa mnom. E takav je ovaj moj kreten bački. Pre mi prva najbitnija stvar bila kad ustanem ujutru. Da. Prvo što uradim kad ustanem, upalim kompjuter. Znaš, ono, mesto da radiš u vetru, čoraš da opereš zube, ne, prvo priđeš ovako, dođeš do kompjutera, tuk, upališ i kreće magija. Ali više volim ove bačike što su se malo namunjili kao, naš, pa, švaler gasi to. To mi je top. Sigurno mi je dobro. Uopšte ne treba da proveram. Sam mi je ovo diglo pricak što sam tražio ove baterije. Evo, sad dok sam ja to tražio, meni se diglo pricak. Sorry, budem u zenu, ne se nerim oko dvorišta, majstore i koje kakve gluposti. Ali su malo previše vretenosti za moj ukus. Ja volim malo te više mužijak, te olovo. Znaš, čak i volim muškarce koji imaju stomaki, moram da priznam. Nemam ništa protiv muškarca koji ima malo stomačić. Ne baš da je onako besprizoran, ali malo da ima neki stomačić. Mogu da uvatim nešto da svira možda danas. To će biti mnogo bitnije odsvirati nešto nego se bavim nekim stvarima na koje ne mogu trenutno da utičem. Kao žena sam postala sebi užasno dosadna zato što sam non stop sa Radomirom. Potpuno sam izgubila osjećaj da li sam nekome privlačna ili ne, jer više to ni ne primećujem. Primećujem samo njega. I to me nervira. S vremena na vreme. Vola bih kao da imam malo taj više flert moment, da sam, a to me, potpuno sam to izgubila zato što me on loži, na njega se mnogo ložim i onda su mi svi drugi muškarci tu kao neka bića. Ovaj, to mi se nikad nije desilo. I kada smo se upoznali, kada smo počeli da živimo zajedno, moram da priznam da mi je to bilo prilično stresno. Jer ne volim osjećaj da mi je jedan dovoljan. Tačnije, mislila sam da ti je to, da je to glupost. Međutim, nije, vidiš. E, mi smo 10. godinu zajedno, potpuno sam u fazonu, okej. Ali dobar je onaj gore zgodni bauštelac. Vidi ga, on je s bradom, vidi kako je slavan.
Malo mi gleda. Da, zato što sam koncentražena i zato što snimam. Pa, ne, ovi ovde što su nam kopali, oni su se poveravali sa ovima ovde, sam na ćao, ćao, gde ste, jebe vam mater i to. A sa ovima ovde je bilo, kakva ti je žena, kako vas dvoje, tako. Mene majstori vole, šta ću? E, ajmo. Volim je njih, šta je bilo? Ajmo kuću. Šta ste napili? Šta stalno ste napili? Svideo mi se jedan bauštelac. Pa. Aha. Ajde, pogodi koji. E, sad da vidimo da li moj muž, koliko mene moj muž poznaje. Pogodi koji mi se bauštelac svidio. Ono još ti me se banje. Dođi da vidiš, pa dođi da vidiš, ali... A svidio mi se na ajdene serije, jebote. Nije mi se svidio, nego kažem da je zgodan. Dođi da vidiš. Neću, brate, boli